E pa ljudi moji, danas ne idem na jedno zajebano mesto. Držite mi palče. I dobro jutro. Se polako hiperbarične komori, samo da nađem sad tačno broj i ovaj, sad ćemo vidjeti šta će nam raditi ono utrnče. Mene jako zanima, nikad nisam bio tamo, tako da me jako zanima, ovdje se kaosi dešavaju. Evo ga. Tu smo. Ajde, ajde, izvolite, izvolite. Ču me uvesti. Ti malo da budeš youtuber, a? Jeli? Ćao, ćao, prvi taj Miloš? Ja sam Filip. Ja, Filip, daj, izviri, Filip. Upoznajem previše ljudi u zadnje vrijeme, tako da ne znam s kim se ovaj, kako se zove. Mi upoznajem. Deci, frajer. Ovo ti je radnik mjeseca. E, prošli si, prvi checkpoint. Sad ti meni da kažeš šta je to, gdje ti mene hoćeš da ubaciš? Želo, izvoli. Pazi, već ste oboje tu, samo mala pomoć. Ja ću da super, ovo ti pričaj. Hiperbarično komore. I šta ti stavlja na glavu? Gotov si. I šta sad? Ništa, sad ću to... Pa kaj šlamo, šta se... Sad ću to da udržaš čistke sa... Kako? Pa moraš mi objasniš proces. Pa šta je bilo sad? Šta je bilo? A? Moji gledajci su skroz normalni. Evo, ti vidiš malo sad. Evo, Maša ti objašnjava sve. Čekaj, neozmijem, šta se tu sad dešao? Udišeš čistki sa onim pod pritiskom. Dobro. Kako zoveš? Jovana. Kako ide Instagram? Kečička 04. E, pa nisam mislio na taj, vidi. Ja još govorim ovako, ali... Znaš kako, zabune se ljudi. Kad? Ovaj, oksigen house. E, to je bit, čekaj, ja vidim tu da zavirim. E, ljudi moji, evo, gotov sam. Sa hranicom ovdje. U jastog štimu, sve u fullu. Boga mi, ja ću ovdje baš dužio. Moram da se presvučem. Moram da budem glasniji od Maše. I onda idem tamo malo da odspavam, malo se prebacujem, onda GoPro čistim, snimim iznutra kako to izgleda. I vidim šta će se desiti sa mnom, s obzirom da prvi put ulazim u ovo sokoće, ali vidjet ćemo i sam. A few inches later. Ajde, da vidimo šta je ovo sad. Treba neke pripreme, nešto. Slaši se da ne polovim nešto, pa što ja sam. Ajde, ljudi, dođe. I šta sad, sad blejim ovdje, a? Ćao. Zatvaram te. Počeli smo ljudi, sad ćemo da vidimo šta će ovdje dešava. Se pomerim ovdje na svjetlo da možete da me vidite, ali ovaj, mračno je. Ako što možete vidjeti, vidim i sa nage, ako ništa drugo. I ovaj, baš čudno. Ali sam se kuda sam u kapsuli nekoj, kod idem negdje u svemir. I ovo sad traje, sat vremena. Ja sam da uključim neki timelapse, ali ne znam gdje da stavim moj GoPro, sad ću se snađi. Ljudi, napunila se, to je dobila obliku, znači, pa gledaj, sad je puna vazduha, pritiska, čega već, znači, uši su me cepale kad se ovo podizalo i punilo i mogu vam reći da baš
želim sad. Ljudi, upravo je gotovo, sad još samo ovo kompresija da završi, da izdala je pritisak, uff. Sve o svemu, brutalno. Za prvi put ovako nešto, znači, nemam reći. Jako mi je drago što je ovo bukvalno prvi put da sam ovde i ovo je bukvalno pravi moj utisak i fasciniran sam. Kažu da ću biti kasnije umoran, da ću vam bukvalno savladati umor i da ću spavati kao beba. To mi je i važno. Oooo, čao, čao, nisi očekivala ovo, a? Jao, ljudi, jao, ga preživao. Nisam i ti dočekala, jeli? Pa gdje si, bre? Pa gdje si, bre, najlaješ više, bravo. S obzirom da mi je jako prijalo, jo, ovi prvi utisci su neverovatni. Kažite meni šta je komara meni odradila. Ona se malo sramoti, ali nema veze. Izgleda će ovo mjesto nje morati da pričam, ali sve o svemu, čisto ukratko mi reci ovaj šta me poboljšalo, da mi pročestilo, šta mi odradilo, da li mi je povećalo kapacitet plućica. Od jednog tretmana ne može, nije čarobni štapić. To, naravno, naravno. Ono što možeš da osjetiš posle jednog tretmana je da ćeš možda lepše spavati, lepše ćeš se osjećati. Super. Posle nekoliko tretmana ćeš imati više energije, više snage, lepše ćeš spavati, s obzirom da nemaš ni to zdravstveni problem, sem te noge, ali i to ćemo popraviti. Već je prošlo. Tako da, ovaj, to je to ukratko. Super. Hvala ti puno i vidimo se za te dan. Inače, ljudi, ovo je neka svemirska WC šolja, čisto da znate, znači, ko zna šta je to, neka napiše u komentarima. Ljudi, idem da spavam sad. Vata me umor, razbijam. Ljudi, ustao sam konačno, uspavao sam se, osjećam se kao da me, pa sad kad se pogledam na ogledalo, kad vidim frizuru, već vidim i vaše komentare, ali šta da radim, jednostavno, takav je život. Nije svakog život mazio, bar mene nije po glavi mazio. Idemo da vidimo sad Irvinga šta nam radi na terenu. E pa nećete me gledati takvog unakaženog. Može što je ovako, samo ću vam reći jednu stvar. Najbolji tehničar na svetu posle Alena Iversona. Ajde da vidimo šta to Irving ima da nam pokaže. Vidi brata, vidi ti mog brata, kako sam srećan što ima Irvingov dres. E, sad! Lepo može da se gleda klip. Ajmo da vidimo. Gao. Pogledajte vi tu tehniku, pogledajte vi tu kontrolu lopte, pogledajte vi tu fluidnost. To je ono što vam ja pričam. Kad biste znali 5% onoga 5% onoga što Irving radi, vi biste bili bolji igrač. Jer fali to malo da se unese ta kreativnost u igre. Fali, ljudi moji, fali, ja znam. Svi se vi ložite na ove stvari, ali ne vežbate dovoljno, vežbate ono banalne stvari što je sasvim okej, sve to podržavam, ali... Šta bi vam falilo da malo nesta ovog? I najveći hejteri vole da gledaju Irvinga, najveći hejteri ovakvih stvari.
što bi se reklo viška driblinga, vole da gledaju Irvinga i svjesni su koliko on dobar i nedostižan i nenormalan za odbrumeni igrače bar. Ali brate, i ti hejteri znaju da je on majstor i da nije tako lako doći do ovoga. Zato ćutite i radite. Koristite ovakve stvari, pokušavajte da radite neke stvari, pokušavajte da iskopirate nešto. Pokušavajte da kontrolišete taj tajming, da imate to ubrzanje pa usporavanje, pa da malo cimate protivnika, cik cak, ubrzate, usporite, ta pogledajte vi ovo i onda još na sve to namestite šut, gao. Pogledajte, op, op. Vidite kako nima te mili zastoje, to je jako bitno. Tu klecaju, gao, op, gao, op. Tu klecaju protivniku noge. Tu klecaju zapravo protivniku noge. Evo, ovo je već mi storio, ovaj side step i step, gao. Pogledajte protivnik, on nije znao gdje je leo. On lik nije znao gdje je leo. Evo, nema ovaj šuteve. Sve to u redu. Evo, ovo sam... Brat. Sa ove utakmice sam skinuo jedan potez i mislim da će to biti. To je onaj... to je onaj step back, sham god, crossover shoot. Mislim da će to biti, pogledajte vi ovo, pogledajte, gdje ćeš Adams Buraz moj, gdje si krenuo na državu? Gdje si krenuo na državu i ljudi moji, konačno sam snimio unboxing novi patik Irvingovih, znači jedno čekam da vidite, mislim da ćete se oduševiti. Jako sam kreativno to smislio i jako sam kreativno to snimio i jako sam srećan, tako da... To će biti jedan sljedeći klipov, ja se iskreno nadam da će možda biti čak i sljedeći, sam da stignu da izmontiram jer idem na te terapije svaki dan, imam obaveze oko toga i sad mi je iskreno jako bitno da to izlečim i da krenem sa treninzima i sa snimanjem basketa i svega ostalog na terenu jer ipak to je moja druga kuća i to je ono što me čini srećnim, tako da sprema se i to uskoro, samo da prođe još malo vremena da se oporim kako treba. Ali do tada gledamo Irvinga i učimo nove stvari, što bi se reklo, radim domaći. Ja sad ljudi radim domaći, ga op, pogledajte vi ovo, pa ovo nije normalno. Nije normalno. I kada radite te trikove, kada radite te finte ili promjene, pošto trikove i finte trenere vjerovatno mrze da čuju, kada radite te promjene, radite to da naglasite, da to sve bude lepo, široko, kako biste zapravo usvojili taj neki prostor. A iskreno, malo vas je ko to radi. Malo vas je ko to radi i ne vidim da se to toliko primenjuje na taj način na koji bi trebalo da se primenjuje. Kako biste se izdvajali po tome u igri. I kako bi vama bilo lakše kada biste napadali koš i osvajali prostor za šut. A to što je majstor tek za polaganja, pa to nemam reći. To nemam reći, to što je majstor, evo. Ukro mi je dres. Vidjet ćemo kakva će biti sljedeća sezona, bit će vesela, ali iskreno se nadam, samo da neće biti mnogo povreda, zato što ne bi voleo kako bi bila što jača liga i što interesantnijih utakmica i kako bi naravno svi bili zdravi, što je jako bitno. Pogledajte ovo, malo radi neke stvari, ko skip to my Louis 112 ili kako je dizao noge, malo igra neko užičko kolo. Ali lud je sa polaganjima da ne priča, pogledajte vi ovo, jebote, šta je ovo, Irvinže, brate moj, nemoj toliko da preteruješ. I to je najgore, kada on uđe u tu mašinu, kada on krene da melje, bolje da se niste našli na njegovom mjestu ispred njega zapravo, da budete defanzivac, zato što će da vas samelje, samleće sa mleveno meso, koliko je lud. I jednostavno, karma je uvijek, pogledajte ovo, ode Turčin po kebab ovdje, nevjerovatna karma svega toga da kada uradi tako neke van serijske promjene i nevjerovatne stvari i kada iskombinuje nešto dobro i kada slomi protivnika, jednostavno Bog to vidi i uvijek kada se neki šut uputi ka košu, lopta uđe u koš, jednostavno, nekako mi to deluje, mislim, bar znam i po mojim nekim stvarima, kada nekom slomim noge, kada uradim nešto dobro, kada prodam neki dobar trik, kada šutnem nekako, ko da znam da će već lopta ući, tako da,
ima tu nečega, ko zna, ima tu nečega, ili do karme, ili do se zahvali, kao ovo, pogledajte ovo, to je Hezi, što je sad uradio, to je bio Hezi, koji je prebrutalan. Naravno, treba paziti na taj Hezi da se baš ovako ne naglasi, kao što je Irving naglasio, zato što sudija naravno da mogu da vam ne progledaju kroz prste i da vam sviraju noše, no ali u svakom slučaju, sve su to stvari koje mogu da prođu, samo je bitno da vi radite na tome. Izađite iz zone komfora, izađite jednostavno iz zone komfora, radite na sebi malo više, nemojte samo da održavate sebe, podržite sebe na viši nivo, znači, što bi rekao Chris Paul, kada peče, onda gazi. Kada vas sve peče, onda morate da gazite. To je point, tako se napreduje. To je ono što Irving radi. Neverovatno. Neverovatno. I tako, ljudi, eto. Interesantan klip. Još jedan interesantan klip i kao što sam rekao, uživam da snimam. Počeo sam da uživam da snimam ovakve videe. Znači, kada vam treba stvarno malo više vremena i da se potrudite i da smislite i da lepo snimite i da lepo izmonterate i pored svih obaveza opet eto stižem i sad ćete da vidite koliko je sati i kad ja to radim. 1:57 ujutru. Ujutru. I evo ja sad snijam i montiram klip. Završavam montažu. A cijel dan sam imao obaveze i sutra ujutru ustajem, idem na terapiju, na trening. I opet idem da se inhaliram, tačnije, opet idem u hiperbaričnu komoru. I šta mi fali? Ne fali mi ništa. Čak imam i kosu. Čak mi ni to ne fali. Ali nećete da gledate više. Ljudi, to je bilo to što tiče ovog videa. Još malo. Držite mi palčeve. Lajkujte ovaj video ako želite se što pre oporavim. I ako ste uz mene. I uskoro se vidimo na terenu. Prosto jedva čekam i bit će brutalni klipov zato što sam već ugovorio jako jake ljudi i goste, tako da će biti jezivo. Mi se vidimo u nekom drugom klipu, ljudi moji. Ćao!